Sa nama večeras u Kraljevu Rada Manojlović. Ćao Rado. Zdravo, zdravo svima. Stigla si lepo? Pa lepo, doduše malo smo jurili, ali ne vredi kad imate pre toga milion nekih snimanja. Morate da ispuštate i Leo Kiš i bio je snimanje Grand Showa, tako da stvarno sam dala sve od sebe, ali bitno je da sam stigla na ono što je... Uvijek je lepo da se odazovu pevači na ovakve humanitarne akcije. Ja uvek dajem sve od sebe, kažem koliko je to u mojoj nekoj mogućnosti da fizički postignem, da budem na svim mestima u jedno vreme. Da, mora da postoje 3 Rade, znaš, jedna ovde, druga... Jeste, evo da, mi tako dogovaramo u stvari jedna... Imaš dvojnice, sad mi je sve jasno. Sad vam je jasno kako sam ja u stvari u isto vreme i kod Popovića i kod Leo Kiš u Beogradu, a i u Kraljevu na humanitarnom koncertu. Jesi ti Rada Manojlović? Možda je tvoja dvojnica sada? Pa znate šta, niste vidjeli jednu devojku koja je prošla malo pre sa mnom? Moja rođena sestra koju ja, u stvari, sad će postati na binu umesto mene. Ona će da peva u stvari, da. U stvari, da. Dok mi pričamo, njena sestra dvojnica peva, je li tako? U stvari, tako je, da. To je, Šta ima novo kod tebe? Ne znam, nema još uvek ništa novo, novi album tek posle leta, možda nova pesma pre leta, vidjet ćemo, zavisi, ali sigurno će veliki album biti tek posle leta, početkom jeseni. Nećemo te više zadržavati, publika u hali čeka samo tebe. Mislim, evo Dragana peva i sledeća si ti. Pa tako je ispalo da ovo... Hvala ti puno. Naravno, hvala i vama puno i radujem se da čekam da izađem na binu. Ćao.